Pozdravstvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. U današnjem videu vam pričam ponovo o proizvodima koji mi ne odgovaraju. Mislim da je ovo drugi, ako se ne varam, u nizu videa koji snimam, a koji će tek biti na mom kanalu, jer, jel te, ne postoje proizvodi samo koji nam odgovaraju, tako da hajde malo da vidimo šta je to što meni lično ne odgovara. Hajde, pošto sam se sad šminkala pa sam u tom nekom modu. Čuveni, ovde ništa ne piše. Znam da je Maybelline u pitanju. Maybelline je u pitanju ovaj Instant Eraser korektor. Znate i svi koji je u pitanju, toliko je hvaljen i ja sad ovo ne pričam zbog toga, svi ga hvale, sad ću ja da ga kudim. Ne, ja ga i sada imam na licu i nosim ga, koristim ga, ali mislim da postoji toliko dobrih korektora, toliko čak i boljih korektora nego što je ovaj. Ja sam uzela, da, možda malo svetliji. Ali sve jedno je, vrlo pažljivo mora da se radi sa njim, zato što se razmazuje i skida se. Tako da, što se mog iskustva sa šminkom tiče, a imam ga, mislim da, odnosno ubeđena sam da postoje bolji korektori. Kad smo kod šminke, evo ga od Lumsa Makeup Primer, Mattifying Gel. Ovako izgleda. Mislim da ima još neki, ali lično ja, što se mene tiče i primera, ja stavim hidrantnu neku kremu. Dobro, meni je lice inače masno i ne trebamo nešto dodatno. Dobro, ja znam da primeri služe za nešto drugo i da bi bolje puder legao i tako dalje, ali meni puder, bilo koji da stavim, bolje leže bez primera nego sa primerom, tako da, što se mene tiče, ja sam ovo dva puta koristila i ne sviđa mi se. O Essence-u Pretty Natural sam već pričala, ali zato ispada ovaj video. Ne sviđa mi se, totalno je bez veze puder. Zatim, umivalica. Ovo je od Bioderme, naravno, od kog bi brenda bilo. Ima ih 5-6 ili da nabrojim na, evo, prste, dve ruke, neka ih ima i 10 brendova koji se jednostavno vrte u krug i samo se o njima priča, između ostalog tu je i Bioderma. Ova Sensi Bio umivalica, odnosno za osetljivu kožu. Ja sam probala i onaj Sebium gel isto za umivanje. Ja sam je potrošila negde ovako, recimo da mi je do ovde potrošnja, stoji mi sad u kupatilu, ne koristim je više, zato što, izgleda će vam totalno čudno, ali ovaj primer i ova umivalica imaju istu strukturu. Dakle, tako naleže na mom licu ova umivalica, dakle kao da sam nanela primer, kao da između moje kože i toga što stavim, postoji neka šupljina, neki prazan prostor, nekako mi je mnogo silikonsko, ne znam šta bi vam rekla. Ja znam da su mnogi oduševljeni sa Bioderminim umivalicama, meni je ovo neki silikon, što se meni, mislim, takav utisak imam, ne da sadrži to, nemam pojma što sadrži. Trenutno SPF za lice koji koristim jeste takođe od Bioderme, Photodermax 50+, za osjetljivu kožu, nema parabena, ovako izgleda, ne koristim ga dugo, tako da ne mogu još da kažem utiske, ja sam ovo na brzinu kupila kada sam radila tretmane sa kiselinama, jer apsolutno nije bilo ničeg druga, ja sam morala odmah nešto da stavim i nisam imala 50 zaštitni faktor. Mnogo je masno, bar za moju kožu, i nekako ok štiti, definitivno je da ja kada se vratim kući i kada skinem sve, da ta crvenila koja ako imam na licu su manje crvena, ali nije ova struktura sama po sebi nije dobra za mene. Ja više volim i vola bi da mogu da nađem, ako znate
neki SPF koji vidi u gela, koji je malo lagan, a da ima 50 zaštitni faktor, pišite mi dole, ja nisam našla. Zatim imamo del biotike BioVax keratin, likvid neki keratin, obećava tu neku volumenost, ima 200 ml, ovako izgleda, naravno kod mene je sve bez ovog zatvarača gore, ja to sve pogubim. Ja ovo imam već dugo vremena i može vrlo da se često pogreši sa upotrebom ovog proizvoda, iz razloga što ne sme da se prska blizu, jer onda će vam kosa biti, kakva god da imate kosu, mnogo krute, nećete ništa moći da uradite s njom, nego ćete morati ponovo da operete. Znači, on se prska bukvalno s ove razdaljine kao lak za kosu i toliko malo toga treba i skoro nepotrošivo. Ali inače, i kada to uradim, u odnosu na sve druge stvari koje inače stavljam pred neko feniranje ili stilizovanje ili uopšte kada ne stavljam ništa, ovo mi je potpuno bez veze. Znači, ne znam, meni ne odgovara. Onda imamo ove za izbeljivanje zuba, trakice. Ne znam tačno koliko ih ima. Jedinstvena elastična gel formula omogućava da trakice brzo i lako prijanjuju na sve oblike veličine zuba. U potpunosti su bezbedne za zubnu gleđ. Na to ćemo se vratiti. Zubi postaju čisti, beli i sjajni. Dobro. Znači, one ovako izgledaju, možete ih, ima ih i ja mislim i u Demu i u Liliju. Ja sam ih u Liliju kupila na nekom sniženju odavno, još pre nego što sam stavljala ove krunice na zubima, odnosno na zube. Ovo je jako loše za desni. Meni se pokazalo, ja imam malo osjetljivije desne i zubi su mi malo osjetljivi, ali ljudi koji su koristili ove stvari kažu da generalno trakice za izbeljivanje ne mora da bude od ovog proizvođača, ne znam ni koji je ovo proizvođač. Mislim, nigde ni ne piše. White Smile, mislim, ne znam kako se zovu. Ima ih raznih, ali ove uglavnom nekako mi uvek bodu oči kad uđem u DM ili Lili. Uticalo mi malo na desne, moram da priznam. Nije da ne izbeljuju, ali mislim da nema potrebe ovako nešto da se koristi. Vrlo pažljivo birajte bilo šta što dolazi u dodir sa zubima i desnima, makoliko neko da preporučuje. Zatim imamo ove, da vam pokažem, ove razne četke za čišćenje kože lica, da ih još više izmočimo, pošto nisu dovoljno ovde više ima baterije. Ne znam da li čujete. Ima ova jedna strana, dakle, koja je malo šira i ova koja je uža i ovo nešto između kao i za nos, nemam pojma, čak da isključimo, ne damo ove vibracije. Ja ovo imam dosta dugo i koristim, naravno da sam ja pravila mnogo grešaka što se tiče neke kože lica, ali generalno sve ove četke, bez obzira kakve god da su, koliko god da vam neko obeća da je to bezbedno i da nije mnogo grubo, vidim sada preporučuju svi nešto iz DM-a, neku četku gde se vi trljate besomučno, bože, kada sam to videla. Sledeće imamo ovo VZK Lilijevu kremu za 50-10% uree. Ona ovako izgleda, ništa posebno, mislim, ja inače volim da mažem vazelin ili glicerin, koji takođe u sebi ima vazelina, na stopala kada baš hoću da ih iznegujem. Ovo je neka krema koja, što se me tiče, mi je na kraju poslužila i tokom prošle godine kao krema za ruke na kraju, jer prosto nije, no, toliko, ta krema za pete mora da bude stvarno masna i da dobro prodire unutra. Tako da sam ja nekako se uvek vraćala ovom Pantenol Mast, nebitno. Inače, samo da pozdravim Galeniku od Veljovića. Ako neko ikada iz Galenike bude gledao, znaće na šta mislim. Dakle, meni je ova krema potpuno bez veze, mislim, nije mi za pete. Jednostavno, treba nešto mnogo jače.
Hajde da se ubrzam. Imamo ovo što mi dalje stoji ovo na ovom utikaču. Ovo je Air Wick. Ono čudo, izvinite, sva sam se sada zamastila. Evo, pola sam potrošila. Pažljivo čitajte, prema što vam kažem nešto o ovom Air Wicku, imaju razne one prskalice za prostor i tako dalje. Ne znam da li znate koliko to nije bezbedno i koliko je zapravo više otrovno. Kada pročitate sastav, s obzirom da ja imam dva psa, pisalo je nikako u negde blizini kućnih ljubimaca da se ovo koristi. Ne znam da li ste znali za to. Čekajte malo, ako nije dobro za kućne ljubimce, dobro je kao za nas ljude, ne razumem. Znači, ovo ide u kantu za smeće. Onda imamo od Makeup Revolutiona... to je onaj kao setting puder. Ne znam da li ćete moći da vidite, nebitno, on je onako beo i on treba lepo da vam fiksira. Ali ne ostaje kao belo po licu. Meni je ovo potpuno bez veze. Znači ja koristim od Catrice-a i mnogo je bolji. Onda imam od Maybellina, ovo je Master Chrome Highlighter. Ja sam mislila da je ovo bronzer. Ne znam zašto, inače koristila sam ga malo puta. Potpuno mi je bez veze. Ja inače highlightere ne koristim. Evo imam ovaj. Pišite mi dole da li ste nešto od ovih svih proizvoda koje sam spomenula koristili i da li vam odgovaraju ili ne odgovaraju. I svakako se vidimo u nekom od narednih videa. Budite mi dobro. Ćao!